Halo. Evo na utakmici Matija igra 0-0 još. Naši vode, da. Sad je počelo. Jesam, samo nisam stigao da odnesem ovu prodavnicu, ali jedno ga tamo, kod mene kući, sve je... Da, jesam. Ideš u Pančevo, sad. E, pa dobro, jebi ga. Nema veze, pa šta sad? Dobro. Ajde, vidimo. Ajde, čao. Matija. E kako, šta ga je štapom? Po nogama? Šta, ko je napravio faul? Moj Matija. A?
Ha ha ha!
studija, linija. Pa sve je kako zvuči sam do kraja. Grupa, ulazi prije. Gdje je promašio? Tako je, idi se, to je. Ajde, Travić. Ajde, Travić! Znam, ovo je moj mali kaj ne kapirao. Sad mu je što ne rekao. Sad mu je što ne rekao, pa on to nije ukapirao. Ja nisam se sjetio. Sad mu je on rekao i ovaj klimno glavom ukapirao je. Matija, brzo! Brže! Pa Matija, jedno ti spava se. Ne znam šta mi je. Znaš kako radim se da nima će? Ne znam. Uvijek gore, zvati je puto tamo u ome. Uvijek u osnovu prtenu.
ti bati, čini ti bati. Ne da svoj još. Ko igra krilo, jedno se kaja, bro. Šta mislim, me čuo? Ajde! Ajde!
Oni ništa dobri nego su ovi naši kilovi. Bravo, idi!
Vikiću, nemoj mi šutiraš to, bre. Sad će Živora da ga izvuče do kraja. Jebi ga, bio je tamo, sad nije mogu ništa ni da uradi.
metar. Saki promašio stranu. Matija! Thank you.
ajde, ajde. Ovo je možda... Pusti ruku!
Ajde, Zvezda! Pa vidi Matija gde je otišao čovjek. Ozi,
Odvali ga, Matija! Matija, brže! Thank you.